on, ja vissi da ne mora da se zajeba. Ma da. To sad ručno ide. I da bude paralelno sve. A ide u korist, mislim. Da. Sad možda bi ovi trebali da idu malo dublje, ali nema veze. Možemo da ih... Ma nema veze. Označiš ih pa malo dublje da nek idu. Tu pet za to. A, to je samo. Ali nema veze, okej. Okay. Ne, što? Kad nam je već tu. Vidjet ćemo. Kad izduvaš, onda pogledaj. Da. Tamo i na špicu mora da svašta nacrta. Ima tamo još dve linije. Al pitanje, ja mislim da on mora dublje, zašto ti to moraš baš ne da? Pa možemo ga prevariti sada. Ako ti kažeš da je nula, jel pazi, ti ćeš ti špicki to, ti malo ošmirga. I ovo i ono ti nije meni je fora da ja nju imam gde je, ja, lako ja nju mogu da produbim sad, znaš. Pa super, ali plašim se da ćeš izgubiti. Pa možemo, ajde, za još za 0-1 da